Dobar dan svima, moje ime je Božica, po zanimanju sam diplomirani ekonomista i ovlašćeni licencirani računovođa. Bavim se računovodstvom već 17 godina i vlasnik sam računovodstvene firme Business Modus Team Kruševac. U današnjem videu govorit ću o dva veoma važna finansijska izveštaja za vaše poslovanje, a to su bilans stanja i bilans uspeha. Naučit ću vas da ih razumete u samo par minuta. Šta je to bilans stanja? Bilans stanja je inventar vašeg biznisa. To je sve ono što posjedujete i dugujete u jednom trenutku. Zamislite da pravite spisak stvari u vašoj sobi. Pisanje bilansa stanja je u stvari inventar vašeg biznisa. Čine ga aktiva i pasiva. Aktivu čini sve ono što imate, znači vaša imovina, oprema, vozila itd., novac naravno, a pasivu čine sva vaša dugovanja prema dobavljačima, krediti, kao i kapital. Kapital predstavlja ono što vi i vaši partneri posjedujete. Da bi vaš bilans stanja bio što uspešniji, kada se radi analiza, poželjno je da imate što manje obaveza, a da vaš kapital i imovina rastu. A šta je to bilans uspeha? Bilans uspeha je priča o novcu u vašem biznisu. On pokazuje koliko ste novca zaradili, koliko ste potrošili i koliko ste na kraju dobili ili izgubili u određenom periodu. Bilans uspeha sastoji se od prihoda i rashoda. Prihodi pokazuju koliko ste novca zaradili prodajom vašeg proizvoda i usluga. Rashodi pokazuju koliko ste novca potrošili na vaše poslovanje. Ukoliko je razlika između prihoda i rashoda pozitivna, ostvarili ste dobit, a ukoliko je negativna, onda ste ostvarili gubitak. Analizom bilansa uspeha možemo zaključiti da je poželjno da imate što veće prihode, a manje rashode. Na taj način ostvarit ćete veću dobit. Međutim, ovo takođe povlači i veći porez na dobit koji se plaća državi. Bilans stanja i bilans uspeha su ključni alati za razumevanje finansijskog stanja vašeg biznisa. Oni su kao mapa koja vam pokazuje kuda idete. Ako vidite da imate previše dugova, možda bi trebalo da budete oprezni. Ukoliko pak vidite da zarađujete mnogo, možda bi trebalo da razmislite kako da vaš biznis unapredite. Sada, kada znate osnove, možete bolje upravljati svojim biznisom. Ako imate dodatnih pitanja ili želite da dublje istražimo ove teme, možete nas kontaktirati za konsultacije. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, podelite ga sa prijateljima i zapratite naš kanal za još savjeta. Pozdrav!